Strasto terpče, sveti stjelitelj u Pantelejmone, moli milostivago Boga, da pregrešeni ostavnenije podaz dušam našim. Oče Serafime, srećan vam praznik, da pomogne sveti Pantelejmon. Eto, radost nam je da nas vidimo, da tako kažem, ovde u našim krajevima. I svakako je dobra prilika da imamo od ovoga susreta neku pojzu, ne samo mi koji smo ovde sa vama se neposredno sreli, nego i naši slušaoci. Već to naravno nije novost da su nekako vremena sve teža i teža i da je smutnja velika. Ja imam utisak najveća od kad sam se ja rodio, od kad sam pri nekoj svesti. S obzirom na vaše veliko duhovno iskustvo, kakvi su vaši utisci o pomanjkanju ljubavi u današnjem svetu? Teška su vremena, ali kad pogledamo malo bolje, uvek su bila teška vremena. I na početku, i u sredini, i na kraju. Stalno su teška vremena i stalno je malo stada. Znači, ali Gospod je rekao, ne boj se malo stada. Znači, jer je Otac odlučio ti da carstvo. Znači, naša je da se trudimo da ostanemo u tom malom stadu. Jer duh ovoga vremena, to je sve naopačke. Sve su vrednosti, kaže, naopačke. Ono što je nekad bilo sramota, znači, blud na početku 20. veka nije bio poznat u Srbiji. Znači, jer je to bila sramota. Znači, nije mogao ni momak da se oženi, ni devojka se uda, ako su upali u blud. Međutim, sad je to vrlina, a ako neko nevin u 25. godini, to se smatra ludakom i tako dalje, mislim, i svi ovaj, pričaju loše o takvim ljudima, tako dalje. Znači, potpuno su obrnute vrednosti, ali kako je rečeno u Svetom pismu, ono što je za Boga mudro, to je za čovjeka ludo. I obrnuto. Znači, ovo što je za današnji svet mudro, to je za Boga ludo. U takvom svetu živimo, ali ako živimo sa Gospodom, ako postajemo srodnici sa Gospodom, a to postajemo kad se pričešćemo, jer mi onda postajemo od iste krvi, kao i sam Gospod. Znači, onda mi možemo da živimo u jednom ružičastom plasteniku i oko nas da budu sve vatre i da se dimi, a mi da živimo u radosti sada i uvek i veko i veko. A kako snagu pronaći? Pa snagu daje sam Gospod, znači, tamo da je blagodat, znači, kao i svetlosti tamo, tamo da je blagodat, tamo nema onda straha, tamo nema briga. Znači, tamo da je svetlost, tamo nema tame. Znači, a gde nema svetlosti, tu je tame. Znači, ako nema blagodati, ako ne skupljamo blagodat, a to je osnovna, znači, osnovni cilj hrišćanskog života, kako nam je lepo objasnio Serafim Sarovski, je da zadobimo blagodat Duha Svetog. I po tome će nas i poznati, onda i Gospod, i anđeli. I neće reći, onda Gospod zaista vam kaže, ne poznaje vas. Ako budu naše duše svetlile Duhom Svetim, znači blagodeći Duha Svetoga, onda će nas Gospod poznati kao svoje. A ako ne budu, onda će nam reći, zaista vam kaže, ne poznaje vas. Bez obzira da smo išli u crkvu i tamo čitali molitve satima, ali ako smo bili rasejani i zabrinuti i uplašeni, iako nas je taj strah ovoga sveta i duh ovoga sveta obuzeo, onda nismo se spremili za Carstvo nebesko. A kako neko ko se odlučio za malo ozbiljniji zadatak, recimo, za monaški priziv, pa je stigao i do nekog položaja koji nosi i ozbiljnu odgovornost i da kažem, samim tim mučeništvo, a nekako vremena nisu u obilju mučenička.
Mislim, nemamo baš, nema mnogo ljudi spremnih na mučeništvo danas. A ima mnogo, da kažem, izazova u smislu velikog novca, velike moći, tajnih službi, savremene geopolitike, lomljenja koplja. Kako tu da se izbegne smutnja i među ljudima koji su crnorisci, a pogotovo među pastom? Pa, rečeno je kad su apostoli pitali ovaj, gospoda, ono, kad su mu pokazali hram u Jerusalimu, pa kad je on je rekao ovaj, da ni kamen na kamenu neće ostati, onda su oni pitali ono pitanje, a kad će to biti i kad će biti tvoj drugi dolazak? To su dva pitanja, onda gospod tako je dogovarao. Prvo, kad će biti razrušenje ovaj, hrama Jerusalimskog, a onda je rekao tu da će padaći kaže zvezde sa neba. Pa to su naši arhimandriti, naši ovaj, naše vladike, patrijarci i tako dalje, i sveštenici, prvosveštenici. Znači, ako pokleknemo, ako mi pokleknemo, znači, ako se obljutaju, čime će se osoliti. To su zvezde koje padaju, ove padaju, mi gledamo svakodnevno kako padaju. Imaju arhimandriti koji su se poželjeni, izašli iz manastira. Znači, moramo da pazimo jako, ovaj, prvo kako ulazimo u to. Mislim, ovde narod uopšte, mislim, moj osjećaj da ne zna tablicu množenja u veri. Znači, to su sve neke koje izvrnuti, kako su nas naučili neke babe po nekim selima, pa baba kaže valja se ovo, pa se valja ono. Ali šta stvarno crkva ovaj, propovede i šta uči, to je jako mali broj ljudi znao. Znači, i ljudi su prosto, da kažem, u zabud veliko. Komunizam je bio kao hidrogenska bomba na naš narod. Znači, i mi još bauljamo po ruševinama od te bombe. Znači, i tražimo. I svi imamo posljedice. Da, naravno. Imamo posljedice, tako je. Znači, i zato mi misionarima, ja sam u Americi nekako položen, i tamo je to po prirodi, moraš da misionariš, da god te vide, pita me, je li to stvarno ili je to Halloween kad idem ove u Americi? Da li je kostim? da. A u suštini danas, da, prosto je doživljaj ovog vremena takav. A mnogi se i ponašaju kao da im je to kostim. I čim počneš da objašnjaš, onda u stvari misionariš. Tako da, eto, mi se trudimo te osnovne stvari da vratimo ljude u crkvu, da vratimo na ono ovaj, što su naše bake, prabake znale i što su, ovaj, što kaže, poštovali i tako dalje. A to ne ide lako? Pa ne ide lako, zato što su navike sasvim drugačije i navika je bilo, to je jedan program u nama koji je jako teško iskoreniti. Pogotovo sam vrtao 30-40 godina, mislim, nije to ovo što tako lako. Da. Kad govorimo o vašim duhovnim iskustvima, mnogo ljudi dolaze sa ovo, kao što smo sada, kao što ste baš i rekli, sa različitim navikama i nekako smo svi kao narod negde, da kažem, posrnuli, postradali, zastranili. Kako jedan duhovnik ovaj može, kako bih rekao, da ne trpi posledice po sobstveni duh i po sobstveno zdravlje, a da opet prima tu količinu, da kažem, tereta koji nosi pojedinac duhovno? Pa evo, ljudi me često pitaju, znači, oslužimo službu, pa drugu službu, pa onda počnem da ispovedam, pa nekad do 12 uveče, pa nekad i posle 12. Pa kažu, kako, otkud, pa nije to naša sila. Kad se jedan čovek, što kažem, popravi za 2 mm, mi dobijemo snage. Dobijemo snagu od gospoda. Jer gospod je, što kažem, okean, beskonačni okean i ljubavi, i mira, i snage, i radosti. Znači, čim se mi zakačimo na tu stranu, znači, onda ne moramo da brinemo. Ne može se to potrošiti. Da. Ali ovaj... Da, ali opet onda je naravno stvari velikog podviga da nigde ovaj, ne ostanu posljedice. Recite nam nešto više o svom duhovnom putu, onoliko koliko blagoslovite u smislu
kako ste se danas našli u ovoj svetinji u kojoj ste danas i kako, mislim, sad naravno svako ima svoje prizvanje, ali dakle, šta bi mogli da nam, da podelite sa nama vezano za vaš duhovni put? To je široko. Prvo ste me pitali kako sam došao ovde, kako sam se ovde našao. Pa, pre nekoliko godina smo imali promociju knjige Flavijana kod oca Kosta, ali gore u maloj crkvici svetoga mučenika. To je Varnave Nastić. Varnave Nastić. Da. Jeste. I tako smo se upoznali i pošto smo sličnog duha, onda smo ostali u kontaktu i onda pre par meseci smo imali ovde isto duhovno veče. Isto smo imali promociju nekoliko knjiga i tako i sada se pozvao na ovaj koncert. Inače, moje prezime je Petković, ja sam porastao pored Svete Petke na Kalimegdanu. To da, nema slučajno. Teren za sankanje. I sad slavimo u manastiru Svetu Trojicu i Svetu Petku, znači, eto tako. A divno, ja mogu da evo vama kažem da je moj duhovni put negde započeo isto u kapeli Svete Petke na Kalemegdanu i pošto mi se što nije davalo 5 godina da se krstim, a želeo sam, čak otišao u Hilandar da se krstim, pa opet su okolnosti napravili da je vreme bilo kratko, pa smo molili da se vratimo iako smo dobili blagoslov, i na kraju je trebalo da počnem rad na serijalu Bukvar pravoslavlja kao nekršten, što mi je bilo užasavajuće, i onda sam dan uoči snimanja otišao tamo da se pomolim, da se krstim, i već jutro prvog dana snimanja sam bio kršten pred samo snimanje. Tako da je velika sila te svetinje. Eto, ja sam ušao isto u crkvu nekršten preko pevanja. Znači, zvali su me na neku drugu muziku, jedno večer jedan prijatelj, da povem na probu prvog beogradskog. I oni su me probali ovako kako pevam, niko me ništa nije pitao, ja sam ušao u hor i počeo da pevam u crkvi, a nisam bio kršten. Ali to je i dovelo kasnije do mog krštenja, znači tu sam upoznao sasvim drugi svet, osetio nešto što nikad do tad nisam osetio, i kasnije kad sam pročitao Žitje Svetog Save, onda sam čvrsto odlučio da se krstim. Krstio sam se u 33. godini u manastiru Vavedenje u Beogradu, i krstio me Atanasije Jeftić, sada je bio jeromonah i bio je, ja mislim, rektor, kako se zove, fakulteta bogoslovskog. Da, tada još nije bio vladika Baranski. Nije još bio, da. Krstio sam se zajedno sa svojim ćerkom. Da, divno, hvala vam što ste ovo podelili sa nama. A kad ste pomenuli ćerku, porodica je danas posebno na udaru, u stvari prilično je razorena porodica kao osnovna ćelija društva, kako je po definiciji, ali zaista i nekako postalo je da je sve dozvoljeno, a sve je i nevažno, a i u raskoraku je, kako bih rekao, ono što se danas diktira kao građansko vaspitanje, u raskoraku je sa duhovnošću, isto kao i Darwinova teorija i tako dalje. Sada ne idemo, šta je sve u raskoraku? I onda to može da deluje prilično, čini mi se, šizofreno na neko mlado biće koje gleda, kako bih rekao, potpuno neke suprotstavljene stvari, a dobija servirano i jedno i drugo, u stvari, recimo, eto, ako hoće da ide u hram, a preko medija i preko, da kažem tako, zvanične društvene reči dobija drugu priču. Pa, porodica je mala crkva. I kako kažu Grci, ako je jaka mala crkva, onda ćemo imati i veliku. Ako imamo malu i veliku, jaku, onda ćemo imati i državu. Ako nemamo ovo prvo, onda nećemo imati ništa. I zato je toliki napad sad na malu crkvu, znači na porodicu, i prave se nekakvi, što kaže, karikature od porodica, a sve je protiv, što kaže, protiv molitve, protiv Boga, protiv duhovnosti, protiv porodice. Ali ima leka, znači ako se mi zaista držimo crkve,
i zakona Božjeg. I, da kažem, pričešćemo, ispovedamo, znači imamo nekog ko nas vodi, da se naša duša ogleda. I ako decu našu od malena, čim se rode, znači sa 40 dana ih krstimo i počnemo da ih dovodimo u hram i pričešćemo, ta deca će imati drugčije razumevanje. I vrlo retko će upadati u ovo, upadaju ova deca gde mi čekamo kumove 2-3 godine da dođu ili ne znam ja nekakvu priliku, pa ih krstimo sa 10 godina i sa 5 i tako dalje, ili krstimo ih pa ih ne pričešćemo kao do, ne znam, dok ne dođu u pubertet. Kad dođu u pubertet, oni pobegnu iz, mislim, neće više ni da idu u crkvu. I jednostavno ta deca nemaju onda rasuđivanja, oni će biti onakva kako je njihovo okruženje. E, to se sad svuda dešava. Znači, okruženje je katastrofalno, znači, to je sve kriminalac, narkoman i tako dalje, dileri i ostalo, svuda oko nas. Znači, obrnute vrednosti, svuda su obrnute vrednosti. Znači, i to sve, i nudi se stalno, stalno se nude stvari od kojih deca mogu da postanu đavovima. To što se prikazuje od toga, deca mogu da postanu đavovima. Znači, pogotovo pornografija i ti reality show i takve stvari. Da, da, upravo sam na to mislio. Znači, međutim, pametno dete, znači, koje se pričešće od malena, evo jedna mala sa 3 godine pita, mamo, zašto ove neka deca biju drugu decu u obdaništu? Mama sad misli šta da odgovori, ona kaže, zato što ne znaju za Boga, kaže, njihovo srce okamenjeno, kaže, dete od 3 godine, koje ide u crkvu. Da. Nikoga nije to naučio. Ja mogu čak da vratim sećanje da me mnoge stvari niko nije učio. Suprotno su me učili potpuno, ali nekako kroz odlaske u svetinje nešto samo dođe i prosto se neki put iznenadite da nešto imate u svojoj duši, u podsvesti, i da se nešto upilo i da vas je Božja sila zaštitila u nekim trenucima kad ste mislili da ste mnogo slabiji. Znači, uopšte niste ni svest o toj snazi koju ste negde nemoći se sila Božja pokazuje. Projavljuje, da, tačno, kao te taj čuveni naslov. Danas često sam, recimo, u prilici da me ljudi pitaju, jel znaš nekog jakog duhovnika u blizini, da ja odem neku svoju muku da probam da rešim. Nažalost, ja nemam nekog saveta za njih. Da li je Bog trenutno manje dao ili smo, ili smo zaslužili tačno ovoliko, ali i uopšte šta to znači i da li je to pravi način traganja, da li za početak treba čovjek da ode u najbližu svetinju, da se porazgovara i sam preispita i sopstvenu dušu malo da se zagleda, i uopšte malo su, čini mi se, i ljudi koji su verujući, koji su pri crkvi, osim što su naravno sluđeni čitavim vremenom i okruženjem, čini mi se da neki put je kod nas to malo pobrkano, a to su opet posljedice o kojima smo govorili, da se nekada i pripadnost crkvi, kako bih rekao, negde poistovećuje sa šablonom, kao što je bilo nekad pripadnost partiji, skoju i tako. Pa, ima tu sad više pitanja, više stvari. Znači, recimo, neki ljudi iz gordosti traže najvećeg duhovnika, zašto misle da je toliko veliki da njima treba samo... Da se služi malog duhovnika, nego velika. Kako je lepo, Flavije na to objašnjava, kaže, otac Torik kroz lik sveštenika Flavija, kaže, pa kad ideš da učiš vožnju, ne ideš odmah kod Šumahera, kaže, da te on uči, nego ideš kod instruktora vožnje, pa naučiš prvo osnovne stvari, pa posle ako ćeš da usavršiš trke, onda ideš kod Šumahera. Znači, ljudi neće da budu kršteni u običnoj crkvi, hoće na Ostrog ili u Hilandar, mislim, to je lepo, naravno, ali nije ni u čemu drugačije kršteni. Svakoj duši je potreban je pastir. Pastira ima, i to dosta, i svuda oko nas. Znači, treba malo samo da obratimo pažnju i ne treba da sad treba otići kod svog parohijskog sveštenika, pokušati. Imamo nekad jako i dobru saradnju i oni sami, znači sve što mogu učine, pomognu ljudima i tako dalje, osnovne stvari.
A kad je nešto komplikovano, oni sami kažu idite onda kod ovog oca, kod onog, i pošalju nam čoveka sa nekim problemom da probamo svi zajedno. Tako, mislim, to je jedan dobar način. Ne da bude neka ljubomara. Za početak ne mora kod specijaliste prvo. Može kod opštih prakse. Ne, ima puno dobrih sveštenika. Treba samo, što kažem, malo biti u crkvi, vidjet ćete, osjetit ćete i tako dalje. Znači, jeste neko, ljudi su nekad malo nepovedljivi, nekom treba više vremena da se otvori i tako dalje, ali samo ako naiđete na strpljivog pastira, on će sve to pretrpeti i pomoći će vam, što kažem. Znači, ne mora odmah svi da trčimo kod oca Joila, otac Joil jedan. Pod pritiskom je, da. Ima teret toga što bi rekli Grci firma. U suštini danas okruženje kad ste verujući, kad ste pobožni, a pogotovo ako verujete da se obraćate nekom svetitelju u zaista velikoj nadi da će da vam pomogne, nekad okruženje, čak i koje misli da je pobožno, to gledam malo sa sumnjom, a da ne pričam o bogoborcima koji se na to ili gade ili gledaju to kao da ste intelektualno negde hendikepirani, pa verujete u bezgrešno začeće, u silu Božju preko određenih zemnih ostataka svetaca ili velikih svetinja, ikona i tako dalje. Kakva su vaše iskustva u vezi sa tim? Pa to je jednostavno što je, mi smo kao deca bili strašno indoktrinirani, naša generacija, ja sam 53. godište, praktično nas su već u školi učili da je religija opijum za narod, da to idu samo zatucani i neobrazovani. Razočarani i malo bolesni. Tako da smo, nažalost, i mi sami smo se smejali deci koji su išli u crkvu. Jako mali broj je tada, ono što je išlo je nekako, kaže, otpalo. Navodim stalno taj primjer iz gimnazije, od četiri odelenja, samo jedna devojka je išla iz naše generacije u crkvu. Znači, od 120 ljudi praktično. Međutim, kad smo se našli 40 godina posle mature, samo jedna baba nije išla u crkvu, ovi su svi se vratili. To je sad sila, znači, što je rekao jednom otac Golijan, kaže, naši su se prađedovi tako dobro pričestili da je to ostalo kroz generacije u krvi, da su se ljudi, znači jednostavno jače je to bilo od sve njihove propagande i sve što se nam mozak ispirali. Jer i tako i meni bilo, ja sam onda čitao Dostojevskog i video tamo da postoje ljudi koji su verujući i to mi se i dopalo sve, ali sam mislio to je za našu generaciju potpuno nemoguće da mi to, da uđemo u veru. Međutim, Gospod je našao način, što kaže, kao kad Pavle govori, svakoga sam, sa Jelinima sam bio Jelinca. Svima sam bio sve, ne bih li Gospoda zadobio. Mene Gospod preko muzike odveo u crkvu, evo i sad i opet. Bavili ste se muzikom? Da. Ja sam. Imali ste svoj bend? Imao sam i nekoliko bendova, a najpoznatiji bio Odiseja, se zvao bend, i bili smo na Mesamu i na Opatiji smo učestvovali revijalno kao sa svim grupama jugoslovenskim. Da, svako ima svoj put. Ja sam nekako preko svoje rediteljske struke ušao u veru. Pa eto. Htio sam dve pojave da malo analizirate koje sam primetio da su uzele maha kod našeg naroda. Jedna je idolopoklonstvo i još uvek, recimo, ili vozdizanje danas nekih likova iz javnosti, politike, pa možda čak i iz duhovnosti, ili recimo još uvek zaklinjanje u neke ranije velike političke figure, u velikog diktatora Broza, koji eto sad znamo iz Rajsovih izveštaja naravno da je bio jedan od zločinaca u Mačvi, a opet su ga posle pretvorili, rekao bih, najviše Srbi u svoje božanstvo. I onda još jedna pojava koja je vrlo prisutna, a to sam neposredni svedok,
da masovno pripadnici naših naroda i oni koji su nešto uradili manje ili više žele u sekte, žele da budu u jednoj od loža ili žele da bude u nekom moćnom klubu, da se uvezuju, povezuju, unapređuju svoje pozicije i materijalno bogatstvo. Ima tu jako mnogo pitanja. Ne znam da ste primetili te pojave. Kako da ne? Pa evo, znači, to je prosti odgovor. Znači, ko se nije uhvatio za Hrista i za crkvu, on će odmah da se hvata za drugu stranu. Ili za idole, ili za vračare i gatare. Mislim, naš narod je jako sklon na tu stranu. Što kaže, kad pitanje se bili kod vračara, kaže, nismo. Ali neko izlivao strava, kaže, jeste, kako ne. Oni misle da je strava nešto fino i tako dalje. I to nije vrađbina. Međutim, Sveti Kiprijan pominje vrađbine u zlatu, srebru, olovu i kalaju. Znači, znači, to je, znači, prosto kao ono što smo rekli, svetlost i tama. Znači, a tu izlaze neke figurice uz pomoć sila, da? Za pravu vrednost, onda se ljudi shvataju za pogrešne stvari i sad normalno da je nostalgija, što kaže, jer opet jeste Tito veliki bio neprijatelj srpskog naroda od početka i tu je postavljen da odradi ovo što sad patimo. Da, ljudi to ne shvataju, da nije ono bilo bolje, nego ono bilo deo projekta ovoga. Ali je država u to vreme bila mnogo više država nego danas, mislim. I mnogo je bila više na korist čoveku nego danas. Pojedinac je bolje prolazio. Prema tome, mislim, ne moramo sve, mi smo narod koji je naučio svakih 20 godina da srušimo sve naše i da bacimo iz leđa, da kao gradimo iznova. A ovde vidimo Japance i Kineze, oni grade već 5000 godina i samo nadgrađuju. Znači, nikad ne ruše ono što su pre imali, tako da, mislim, da, mi imamo i taj problem. I oni nikad nisu odbacili narodnu medicinu i tako da je to sve uključeno. Znaš, a mi se sad vraćamo. Znaš, kada je došao komunizam, to su sve bile babske priče i tako da doćemo svi samo bolnice i lekove. I tako. Evo danas Sveti Pantelejmon, on je bio lekar prvo travama, ali onda kada je upoznao Gospoda, onda je lečio duhovnim putem. Jer šta kaže Evanđelje? Plata grehu je bolest. Nisu uzročnici bolesti, ni bakterije, ni virusi. To je jedna velika podvala. Oni su samo, oni se pojavljuju sa bolestima. Deo manifestacije. Da, jer čovjek treba prvo da oboli, da bi se oni pojavili. Znači, mi prvo postavljamo bolesti jer se zatamnimo. Znači, jer oni su na sasvim drugom energetskom nivou od čoveka. Znači, čovjek treba padne na nivo jedne bakterije da bi ono ušto u naše, jer mi smo stalno okruženi bakterijom, virusima, pa neko oboli, neko ne oboli. Pa kako to? Ako je to, ako su oni baš ti uzročnici, onda bi svi bili stalno bolesni. Znači, i pogrešno, ovim svetom se manipuliše sa pogrešnim informacijama. Stvari, zdrav duh je bitan da bismo imali pravi imunitet. Zato je Gospod rekao, ne prlja čoveka ono što ulazi u usta i njegovi učenici nisu pravi. Da polako zaključimo ovaj razgovor u smislu da recimo, evo sada, pošto ne mogu svi doći do vas i nemate ni vi toliko vremena da sa svakim lično popričate, ali uz ovo sve što ste do sada rekli, ako smo nešto izostavili, da svakako pokušate nekim savetom da ljudima koji se verovatno kao svi mi pate i polako osjećaju zbunjeni u nekim stvarima koje nas danas okružuju, neki duhovni savet da uputite. Pa sve nas najviše peče i muči gordost i samovolja. Znači, ego je glavni problem. Da. Ego se, ja se na grčkom kaže ego. Ako ste primetili, Gospod nikad u Evanđelju ne kaže ja. On uvek govori, ako kaže govoriš, kaže u trećem licu, kaže onaj koji govori s tobom. Znači, on je prosto izbjegavao da upotrebi tu reč ego. Da bi se i mi naučili, uvek se pozivao na oca. Iako je isti sa po ipostasi. Znači, e, to je to što nam smeta i mi imamo, znači, svaki odgovor, kako je rekao Ava Justin, na svako pitanje imamo u Svetom pismu. Znači, ili u Evanđelju ili u poslanicama. Kaže, ako nema odgovor na neko pitanje, kaže Ava Justin, to je onda glupo pitanje. Onda na to pitanje uopšte nema odgovor. Znači, e sad, i to za brak. Znači, toliko je dato tamo, što kaže, uputstava
i rečeno je, znači ako se dvoje posvađaju tokom dana, da ne smiju da legnu, da se nisu umilili, znači, na postelji. A da umiliti se, znači da formalno kažemo izvini, oprosti, a u sebi ko zna šta, nego da, da stvarno iskreno oprosimo, da se iskreno zagrli. Da od zagrli, srca vrate da, ljubav. E, da. I onda ćete mirno spavati i ustati sutra orni za novi dan. A ako prespavate sa posvađani, sutra je zid između vas. I onda počinje da ide đavo vuče u nepodnošenje, znači i na kraju, znači nije neuspešan brak koji nema deca i tako nego, one koji se razvede. Tako je. I tako to je, znači, cilj ovoga oca laži i neprijatelja čoveka i jeste da sruši svaku porodicu. Znači, to je njegov cilj, on to ima zadatak to da radi. Ali ne moramo mi da nasedamo. Znači, kad bi malo znali više svetopisma i kad bi se koristili svetim tajnama, znači pre svega i ispovešću i tako dalje. Ispovest, kad se ispovedimo svešteniku, onda to đavo ne može koristiti. Ako pričamo o drugaricama na poslu, onda se ispovedamo đavolu. On zna naše slabe tačke, pa nas posle bocka tamo da ne treba i tako dalje. Znači, sve nam je dato. Ovaj. Samo je, potreban je veliki fokus, zato što sad su napravili da budemo robovi. Znači, prvo smo narkomani informacija, znači i toliko prođe informacija, znači kroz da otupljujemo na informaciju, znači pa eto, znači kroz nas za 2-3 dana prođe informacije kao kao naši baba za ceo život. E zato su one mogli se pričešćuju 2 puta godišnje i da ih drži to, a mi ne možemo, nas ne drži ni 2-3 nedelje. To je razlika, nije to nikakva novotarija, nego je nasušna potreba sada, ali da bi mogli da se češće pričešćujemo, treba da živimo tako da možemo. Znači, da budemo spremni, kako je rekao, bar koliko možemo. Blažen počeš Patrija Pavle, to je meni najlepša njegova i objašnjenje, definicija. Dobro je što češće, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. Da. Dakle, da malo odsecam samo sobstvenu volju, da malo sklonimo sebe iz prvog plana. Tako je, da slavimo, ali stalno da slavimo Boga, da Bogu slavu, znači, da ne primamo slavu na sebe. Znači, to su stalno sveti oci radili. A da, ovo je vreme kad je uzelo maha primanje slave na sebe. A mi kad čujemo da nekog hvalimo, mi kažemo, a ja što sam dobar, pa to ne može da se opiši. I odmah izgubimo sve darove što smo trebali da dobijemo od Boga. Znači, e, to je taj problem, znači, napravljena je gordost na toliki nivo kakav nikad nije bio. Znači, nikad nije, nije bila gordost na tom nivou kao danas. Kao ni pohlepa. I napravljeno da budemo robovi, da ne znamo gde smo i šta radimo i gde idemo. Znači, čovjek stalno trči da bi platio neke osnovne, što kaže, račune. Ja tvrdim da je sramota u ovoj zemlji da neko ima platu manju od 2000 evra. Ovako bogatoj zemlji, s ovako pametnim ljudima, to je sramota. Onda smo mi sramoti. Eto, živimo u sramoti i nadam se da će to brzo da se provede. Rekao di. Da. Da, da, iskušenja su brojna, ali eto, za početak svako da krene od svog ega. A da, moramo da se menjamo, svako od sebe, svako sebe da popravlja, a ne druge. Mi smo stalno skloni druge da popravljamo. A kako je rekao lepo ovaj Pajsije Hilandarac, kaže, ko gleda svoje grehe, ne vidi tuđe. Kaže, ko gleda tuđe grehe, ne vidi svoje. Ako tvrdi nešto treće, taj je u prelisti. Jeste, i divno što ste nas podsjetili na našeg patrijarha Pavla. On je plenio baš sopstvenom skromnošću, da tako kažem, videlo se koliko je radio na tome da ne hrani sopstveni ego. I to je ono nešto što pleni i uvek, mislim, lično, ako mi dozvolite, znači uvek mi je bilo prijatnije da vas neko zastidi svojom svetlošću i svojom krotošću, nego da vas naša mara izgazi, izvređa i izgradi. Ja sam rođen preko puta Saborne crkve u Beogradu, do znaka pitanja, i znači bili smo komšije. Patrijaršija je bila pored vas. I desno se više puta uđem u trolejbus i sedi patrijarh. I onda ja iznenađen gledam, ne znam šta ja kažem, on kaže, dobar dan, on se prvi javi. Da, da, ne kaže, pomažemo, nego kaže, dobar dan. Dobar dan, deco. Da, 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 divno je, imao je jednu specifičnu duhovitost i jednu, kako bih rekao, krotku analitičnost. Tako. Hvala najlepše, da vam Bog da zdravlja, pre svega. Svima nam, da.
da, molitvama i Svetog Pantelemona, dači, i Sveti Petočislenike, koje isto se danas pominju, i svih svetih. Jeste, i dakle, snage duhovne i da nas okrepi ovaj praznik i, što bi Grci rekli, kalidinami. I Svete Petke. Tako. Amin, amin, amin. Svako dobro.